I da vam poželim lep provod ovdje kod nas. Ovo veče pre svega moramo da zahvalimo našim prijateljima i pobratinjima iz Skopja sa kojima smo se bratimili na godišnjicu zemljotresa u Skopju. 50 godina. U decembru smo bili njihovi gosti, oni nam sada uzvraćaju to. Naravno, tu su nam se pridružili i naši isto tako dragi gosti iz Beograda. Bravo za Beograd! I Bene Crkve. Ne želim da vas mnogo davim. Želim samo da dodelimo zahvalnicu našim prijateljima iz Skopja. Pa evo. Ja bih htio da vam se zahvalim na ovaj vaš točak i mi nešto smo spremili za vas, ovako, ovo da si Jaša Skopje. Jedan mastik u Skopski mogu da je? Ne, mastik da je! Ne, sopstvena strumička. Strumička li je? A kiloska je? Milo nam je što smo došli u Bistiju za ovo i se družimo i mislim da ćemo ovdje u Bistiju da družimo za mnogo godina i da budemo svi zajedno i veselimo i svi nam još želim vas od naša akcija Šećko. Evo ovdje, po prvi puta ću javno da objavim da mi spremamo druženje akcijaša širok Jugoslavije u Nišu, po prvi put, od 9. i 10. maja. To smo već preliminarno dogovorili, usvojit ćemo to, naravno, jer tu vidimo termin kada mogu svi da dođu kod nas. Naravno, i naši dragi prijatelji iz Skopja planiraju u maju isto jedno lepo druženje u vidu volonterske akcije od 3 dana, tako? Koje će se održati gdje? 25. maja u Dojenu. E tako. Znači, maj će nam biti vrlo dobro druženje. Sad, prijatno i veselite se. Thank you.